prio tebe, nije, bit će ti najgore, ali ti se ono, držiš se. Ali se borim sa tim i držim se. I pa šta ćeš? Njemu sam isto rekla za to bašenje cigara i ti. Znam sad kad bi ja za svaku riječ koju mi izgovori otišla i lupala da, glavom u kao što vam ja i tebi, ja ću zajedničku uzimiti, vidi. A, vi, ono što ste, prvo čovjek mora da voli sebe, ne voli drugo. A, u slučaju tvom, vi povređujete ljude koji volete. U slučaju njegova familija, pati, njegovog života, privatnog, ovog, onog, ovdje postupa. Nisam povredio, znači ljudi ne koji ti voli, nego koji vas vole. Znači ti si isto povredila čovjeka koji te voli. Čale, ta porodica, sve, znači, kroz, sve to u redu, ja razumijem, da je vaš kop stava. Nema tu ko da se puni, ni dvija, ni niko, da je to. Jer bi ga desilo se i to je tako, razumiješ, život je to, koliko to te bilo, te razumiješ. Ali to je problem što se to tako urušilo, ružno, odvratno. Da je, ja razumijem što ti imam, tako je prošlo, desilo se što se desilo. Ali eto, ako si shvatila onda neke druge stvari, znaš, i sve to razumeš, ništa. Ma koga više vidi to, te ono, time mi je... Meni je normalno da posle svega vi budete divi. Nije normalno, vidi, nemoj se ljutiti. Nije normalno. Mučit će vas to, čitav život, i tebe, i tebe. Ti što vas srce, ti jedno. Sad opet, ko vi možete to da prođete svaka čast, i to nemam ja protiv, ja neću upirati prstom, ali... Okej. Okay. Ako iskreno s tvoje strane, iskreno s njene strane, nema to ko šta da osuđuje, razumeš? Jebi ga, bilo, prošlo, spotakla se žena, pala. To je lijepo što si pružio ruku, koliko god se to nekim ljudima ne sviđalo. To je tvoja veličina. Ako je to iskreno s tvoje strane, evo ja želim da verujem da jeste. Jer ti sebe s ovim postupkom se samo kanalio. Sebe kao ličnost. Neće kasti ljudi, bolesnik, čovjek lud, ja mislim da si lud. Da ovo, da ono nekad, ali onda s druge strane, kad razmišljaš, jebi ga, volio bi ja da imam tu svijest, tako to da, znaš, da bude prijateljski, ali da isključiš emocije, to da ti njoj oprostiš što je bezgranično voliš, ne, da je oprostiš zato što s ljudske strane, jedno je teško, prošli ste 5 godina, to, ja sam uvijek govorio, taj brak, vi ne bi ušli u reality da vaš brak nije valio, ne vaš brak je valio, to se desilo, pa za desilo. Da li bi vi ušli u brak da vam brak nije navadno? Ja sam te mislili da može to da vas ne bi ušli u kurcu da se blamirate. Mi rekli da nas ne može poremetiti ništa. Kako ne? Vaš je život, da, ali ima vremena da se to restaurira. Ne bi ti sutra ti svoj. Nema tebi ko šta da nema da zameri. Što se... Jeste. Problema. Jebe mu mater. To se desilo. Šta ne radiš, razumeš? I to nije ništa. Kad malo bolje razmišljaš. Ma da smo živi i zdravi. E, bravo. Ostalo je. Hvala na poklonima. Idite da nastavimo ja i Tara. Ajmo. U našu sensu. Hvala vam na poklonima. Nema, to ne znači da ću vas poštedeti večeras. Ajmo.